Fjodor Mihajlović Dostojevski, pošteni lopov. Jednog jutra, kada sam se već sasvim bio spremio da idem na posao, ušla je Agrafena, moja kuvarica i pralja, koja je vodila kućne poslove, i na moje čuđenje povela sa mnom razgovor. Do tada to je bila tako čutljiva, prosta žena, koja sem svakodnevne dve, tri reči o tome šta će spremiti za ručak, za nekih 6 godina nije gotovo ni reč progovorila. Bar ja više od nje nisam čuo. Evo sam došla. Gospodine, počela je neočekivano, da li biste izdali sobu? Koju sobu? Pa onu pored kuhinje, zna se koju. Zašto? Zašto? Zato što ljudi primaju stanare, zna se zašto. A ko će je uzeti? Ko će je uzeti? Stanar će je uzeti, zna se ko. Ali tamo se, draga moja, ni krevet ne može smestiti. Tesno će biti. Ko će tamo živjeti? Zašto da živi tamo? Samo da ima gde da spava, a živeće pored prozora. Kojeg prozora? Zna se kojeg, kao da ne znate. Pored onog u predsoblju. Tamo će sedeti, šiti ili nešto raditi. Može i na stolici da sedi. On ima stolicu, ima i sto, sve ima. A ko je to? Dobar, iskusan čovjek. Ja ću mu spremati jelo. I uzimat ću mesečno za stan i hranu samo 3 rublje u srebru. Posle dugih napora, najzad sam doznao da je neki čovjek u godinama nagovorio ili nekako ubedio Agrafenu da ga pusti u kuhinju, da stanuje i živi na njenom hlebu. A što Agrafeni padne na pamet, to se imalo i ostvariti, jer sam znao da mi neće dati mira. U takvim slučajevima, kada joj nešto nije bilo po volji, ona je odmah počinjala da razmišlja, tonula u duboku melanholiju, i takvo stanje bi potrajalo 2 ili 3 nedelje. Tada se kvarilo jelo, nestajalo rublje, patosi nisu bili oprani. Jednom reči, dešavalo se mnogo neprijatnosti. Odavno sam primetio da ta beslovesna žena nije bila u stanju da donese odluku, da se usredsredi na neku svoju misao. Ali ako bi nekim slučajem u njenom nejakom mozgu nastalo nešto nalik na ideju, na poduhvat, onda bi odbijanje da se to izvrši značilo utući je moralno za izvesno vreme. I zato što sam najviše voleo svoj mir, odmah sam se složio. Ima li on bilo kakva dokumenta, lične isprave ili tako nešto? Nego šta? Naravno da ima. Dobar, iskusan čovjek. Obećao je da će davati 3 rublje. Sutradan se u mom skromnom samačkom stanu pojavio novi stanar. Ali ja se nisam ljutio, čak sam se radovao u sebi. Uopšte, ja živim usamljeno kao monah koji se zavetovao da ne izlazi u svet. Poznanika skoro nemam, retko izlazim. Pošto sam 10 godina živeo kao tetreb, naravno, navikao sam na samoću. Ali 10, 15 godina, a možda i više, takve usamljenosti sa ovakvom Agrafenom u istom momačkom stanu, to je naravno dosta sumorna perspektiva. I zato je u takvom stanju stvari miran čovjek dar nebeski. Agrafena nije slagala. Moj stanar je bio iskusan čovjek. Po ličnoj karti se vidjelo da je isluženi vojnik. To sam osjetio i ne gledajući u isprave, čim sam pogledao njegovo lice. To je lako poznati. A Stafi Ivanović, moj stanar, bio je dobar u zajednici. Počeli smo lepo da živimo. A najbolje je bilo to što je umeo da priča priče, doživljaje iz ličnog života. U svakodnevnoj dosadi mog života takav kozer je bio pravo blago. Jedanput mi je ispričao jedan takav doživljaj. Priča je ostavila na mene izvestan utisak. Evo kojim povodom se desila ta priča. Jednom sam ostao sam u stanu, i Astafi i Agrafena su otišli za poslom. Odjednom sam čuo iz druge sobe da je neko ušao i učinilo mi se neko nepoznat. Izašao sam i doista u predsoblju je stajao nepoznat čovjek, omanjeg rasta, samo u kaputu, iako je bilo hladno jesenje vreme. Što tražiš? Činovnik Aleksandrova, stanuje li ovde? Nema toga ovde, brale, zbogom. Kako nema kad je vratar kazao da je ovde? Odgovorio je posetilac, oprezno se povlačeći ka vratima. Gubi se, bratac, odlazi. Sutradan posle ručka, kada mi je Astafi Ivanović probao kaput koji mi je prepravljao, ponovo je neko ušao u predsoblje. Odškrinuo sam vrata. Jučerašnji gospodin je na moje oči sasvim mirno skinuo sa vešalice moj ogrtač, gurnuo ga pod ruku i odmaglio iz stana. Agrafena ga je sve vreme gledala razjapljenih usta od čuđenja i ništa nije učinila da spase ogrtač.
Mustafa Ivanović je pojurio za lopovom i posle 10 minuta se vratio sav zaduvan, praznih ruku. Iščezao je, nestao čovjek. Eto, nesreća, Stafije Ivanoviću. Dobro je što nam je još šinjal ostao, inače bi me lopov doveo u nepriliku. Ali je Stafije Ivanovića je sve to tako zaprepastilo da sam, gledajući ga, zaboravio na poharu. On nije mogao doći sebi. Svakog trenutka je ostavljao posao kojim je bio zauzet i svaki čas ponovo počinjao da priča kako se sve to desilo, kako je on stajao, kako su eto na njegove oči, na dva koraka, skinuli ogrtač i kako se sve desilo tako da je lopova bilo nemoguće uhvatiti. Zatim je ponovo sedao za rad. Kasnije bi opet sve ostavljao i video sam kako je najzad otišao vrataru da mu ispriča i da ga ukori, što u svom dvorištu dozvoljava takve stvari. Zatim se vratio i počeo da grdija grafenu. Onda je ponovo seo da radi i dugo je još za sebe mrmljao kako se sve to desilo, kako je on stajao ovde, a ja tamo, i kako su na naše oči, na dva koraka od nas, skinuli ogrtač i tako dalje. Jednom reči, iako je Astafi Ivanović umeo da radi, ipak je bio velika šeprtlja i smetenjak. Nasamarili su nas Astafi Ivanoviću, rekao sam uveče, pružajući mu čašu čaja i želeći od osade da ponovo izmamim priču o nestalom ogrtaču, koja je od čestog ponavljanja i duboke iskrenosti pripovedača postajala veoma komična. Nasamarili, gospodine, i veoma mi je krivo. Bes me obuzima, iako nije moj ogrtač nestao. I po mom mišljenju, nema goreg skota od lopova. Neko badava uzima, ali ovaj tvoj trud i znoj koji si za njega prolio, tvoje vreme krade. Gadost, fuj, ne mogu ni da govorim, bes me hvata. Kako to vama, gospodine, svog dobra nije žao? Da, to je tačno, Astafije Ivanoviću. Bolje je da stvar oganj izgori nego da je lopov odnese. Krivo je čoveku, ne želi. Kako da želi? Naravno, ima lopova i lopova. Meni se desilo, gospodine, da sam jednom naišao i na poštenog lopova. Kako na poštenog? Ama koji je lopov pošten, Astafije Ivanoviću? To je istina, gospodine. Koji je lopov pošten? I nema takvog. Ja sam samo hteo da kažem da izgleda čovjek bio pošten, a ukrao je. Prosto mi ga je bilo žao. A kako je to bilo, Stafije Ivanoviću? Bilo je to, gospodine, pre jedno 2 godine. Desilo mi se tada da sam gotovo godinu dana bio bez posla, a dok sam još imao službu, sprijateljio se sa mnom neki izgubljen čovjek. Upoznali smo se tako u jednoj krčmi. Pijanica neka, mangup, parazit. Ranije je negde služio, ali su ga zbog pijančenja odavno isterali iz službe. Tako neuljudan. Išao je užasno odeven. Ponekad pomisli čovjek ima li košulje ispod šinjela, jer sve što nabavi propije. Ali nije bio izglednik, mirno karaktera, tako nežan i dobar, i nemoljaka, stalno se stidi. Ali sam vidiš da se jadnik upije i počastiš ga. Eto, tako sam se sprijateljio sa njim, to jest, on se vezao za mene, a meni je sve jedno. I kakav je bio čovjek? Vezao se kao pseto, ti ovamo i on za tobom. A samo smo se jedanput vidjeli, takav bednik. U početku, pusti ga da prenoći, pustio sam ga. Vidim, dokumenta su mu u redu, nije loš čovjek. Zatim drugog dana opet ga pustim da prenoći, a onda je trećeg dana sam došao, ceo dan presedeo na prozoru i ponovo ostao do noći. E, mislim, seo mi je na vrat, i hrani ga i poj, i još pušta i da noći. Siromak sam čovjek, još da mi gotovan sedne za vrat. Ranije je, kao sada, k meni odlazio jednom činovniku, stalno su zajedno pili, ali taj se propio i umro od neke muke. A ovaj se zvao Jemelja, Jemeljan Ujić. Mislim, šta da radim s njim? Da ga oteram, bilo me stid, a bilo mi je žao. Tako jadan, propao čovjek, gospode. Tako ponizan, ništa ne traži. Sedi tako i samo ti kao pseto gleda u oči. Eto kako pijanstvo iskvari čovjek. Mislim u sebi, kako ću mu reći, gubi se, Jemeljane, napolje. Nema šta da radiš kod mene. Nisi dobro pogodio i sam uskoro neću imati šta da jedem. I kako da te onda držim na svom hlebu? Sedim i mislim šta ću uraditi kad mu to kažem. I vidim kako bi me dugo gledao kada bi čuo moje reči. Kako bi dugo sedeo i ne bi shvatao ni reči, kako bi kasnije, kada bi shvatio, ustao od prozora, uzeo svoj zavežlji, kao da ga sada vidim, crven, kariran, poderan,
u kojoj je, vrag bi znao šta, zamotavao i svuda nosio sa sobom, kako bi udesio svoj bedni šinjel da mu bude toplo, da izgleda pristojno i da se rupe ne vide. Bio je osetljiv čovjek. Kako bi zatim otvorio vrata i sa suzama u očima izašao na ulicu. E nije pravo da sasvim propadne čovjek. Bilo mi ga je žao. A zatim pomislim, kako je meni samome. Čekaj, mislim u sebi, Jemeljanoška, nećeš se dugo gostiti kod mene. Uskoro ću se preseliti i nećeš me više naći. I eto, otputovali smo, gospodine. Tada mi je Aleksandar Filimonović, sada pokojni rajsko mu naselje, rekao, veoma sam zadovoljan tobom, Astafije. Kada se vratimo iz sela, nećemo te zaboraviti, ponovo ćemo te uzeti. A ja sam kod njih služio kao nastojnik kuće. Dobar je bio gospodin, ali je umro te godine. I kad sam ih ispratio, uzeo sam svoje stvari, imao sam nešto para, mislim, smirit ću se, i preselio sam se kod jedne starice, iznajmio kod nje ležaj. A imala je samo jedan slobodan ležaj. I ona je negde služila kao dadilja i sada je živjela zasebno, primala je penziju. E, mislim, sad zbogom, Jemelja, dragi moj, nećeš me naći. I šta mislite, gospodine? Vratio sam se uveče, išao sam da se vidim s jednim poznanikom, i prvo što vidim, Jemelja sedi kod mene na sanduku i karirani zavežlji pored njega. Sedi u šinjelu i čeka mene, a od osada je uzeo od starice neku crkvenu knjigu i držao je naopako okrenuto. Ipak me našao. E, mislim, nema se kuda. Zašto ga nisi na samom početku oterao? I direktno sam ga pitao, jesi li donao dokumenta, Jemelja? I tada sam, gospodine, seo i počeo da razmišljam. Zar će mi on, čovjek, skitnica, mnogo smetati? I posle razmišljanja je ispalo da mi neće mnogo smetati. Mislim, morat će da jede. Pa komadić hleba ujutru, a da bi smog bio ukusniji, treba kupiti lukca. I u podne mu dati također hleba i lukca. I da večera opet luka, kvasa i hleba, ako zaželi hleba. A ako bude neki ščiji, obojica ćemo biti siti do guše. Ja mnogo ne jedem, a čovjek pijanac zna se, ništa ne jede. Njemu samo treba višnjevače i pića svakojakog. Upropastit će me pićem, pomislio sam. Ali mi je odmah gospodine i drugo palo na pamet i snažno me obuzelo. I to tako da kada bi Jemelja otišao, meni bi život omrznuo. Odlučio sam tada da mu budem dobrotvor. Oteću ga, mislim, od zle propasti. Odučit ću ga od čaše. Čekaj ti, mislim se. Dobro, Jemelja, ostani. Samo se drži dobro. Slušaj komandu. I mislio sam u sebi, počet ću da ga obučavam nekom poslu, ali ne odmah. Neka se prvo malo razonodi. A ja ću za to vrijeme pogledati i potražiti zašto bi Jemelja u sebi sposobnosti našao. Zato što je, gospodine, za svaki posao potrebna čovjekova sposobnost. I počeo sam istiha da ga posmatram. Vidim, odvažan si ti čovjek, Jemeljanuška. Počeo sam, gospodine, u početku lepim. Tako i tako, kažem, Jemeljane Iljiću. Trebalo bi malo da se pogledaš i da se nekako popraviš. Dosta je lunjanja. Pogledaj, ideš sav u ritama. Tvoj šinjel da izvineš liči na rešeto. Ružno je to. Vreme je da se opametiš. A moj Jemeljanoška sedi, sluša me oborene glave. Šta da se radi, gospodine? Dotle je dogurao da je jezik propio, reč ne ume da progovori. Ti njemu jedno, a on tebi deseto. Sluša me, dugo sluša, a zatim uzdahne. Šta uzdišeš, pitam Jemeljuška Iljiću. A tako, ništa, Astafije Ivaniću, ne brinite. A danas su se Astafije Ivaniću dve žene na ulici potukle. Jedna je drugoj nehotice iz korpice kljukvu prosula. I šta onda? A druga je njoj namerno kljukvu iz kotarice prosula i počela da gazi. I šta onda, Jemeljane Iljiću? Pa ništa, Stafije Ivanoviću, ja samo onako. Ništa, ja samo onako. Eh, mislim, Jemelja, Jemeljuška, propio si ti svoju glavu, pročerdao. A jedan gospodin je na trotoaru u Gorohovoj ili u Sadovoj ulici ispustio novčanicu. A seljak video i kaže, moja sreća. A odmah je drugi video i kaže, nije nego moja sreća, ja sam pre tebe video. I, Jemeljane Iljiću. I pobili su se seljaci, Astafije Ivanoviću. A žandar je prišao, uzeo novčanicu i dao je gospodinu, a seljacima je pretio da će ih obojicu strpati u haps. I šta onda? Šta to ima poučno, Jemeljanuška?
A ništa, svet se smejao Stafije Ivaniću. Eh, Jemeljanuška, kakav svet? Prodao si ti tvoju dušu za groš. A znaš li šta ću ti reći, Jemeljane Iljiću? A šta, Stafije Ivaniću? Lati se nekog posla, stvarno, prihvati se. Stoti put ti govorim, lati se, požali sebe. A čega da se prihvatim, Stafije Ivaniću? Ja ni sam ne znam čega da se prihvatim. Mene niko neće primiti, Stafije Ivaniću. Zato su te i službe istarali, Jemelja, pijanica jedna. A danas su bifeđiju Vlasa pozvali ured, Stafije Ivaniću. A zašto su ga, pitam, pozvali, Jemeljanoška? To ja ne znam zašto, Stafije Ivaniću. Znači da je tako i trebalo, zato su ga i pozvali. Mislim ja, propali smo nas dvojice, Jemeljanoška. Kažnjava nas Bog za grehove naše. Eto, šta da radite sa takvim čovjekom, gospodine? Samo bio je lukav momak, da ne može biti lukaviji. Slušao me, slušao, a zatim mu je očevidno dosadilo. I čim osjeti da sam se naljutio, zgrabi šinje ili kidne, zbogom diko. Luta ceo dan i dođe predveče pijan. Koga je pojio, otkuda mu novac, Bog bi ga znao. Za to nisam ja kriv. Ah, Jemeljane Iljiću, kaže mu, nećeš izvući živu glavu. Dosta je pijančenja, čuješ li? Dosta. Kad drugi put dođeš pijan, spavaćeš na stepenicama. Neću te pustiti. Pošto sasluša kritiku i naređenje, moj Jemelja sedi dan dva, a trećeg dana opet klisne. Čekam, čekam, ne dolazi. Moram da priznam, uplašio sam se malo i bilo mi je žao. Šta sam uradio sa njim, mislim. Uplašio sam ga. I kuda je otišao sada jadnik? Možda će propasti, gospode Bože. Noć je pala, a on ne dolazi. Ujutru sam izašao u hodnik, a on u hodniku spava. Na stepenicu naslonio glavu i leži, sasvim se skočanio od hladnoće. Šta radiš, Jemelja, Bog s tobom? Te si dospeo? Pa vi ste se ovaj Stafije Ivanoviću malo preljutili i obećali da ćete me ostaviti da spavam u hodniku. I tako ja, nisam smeo ući Stafije Ivaniću, pa sam tu i legao. Osjećao sam i sažaljenje i bes. Mogao bi, kažem, neku drugu dužnost uzeti. Zašto da čuvaš stepenice? A koju drugu dužnost, Stafije Ivaniću? Pa kad bi propala dušo, kaže mu, bes me uhvatio, kad bi bar krojački zanat izučio. Gle kakav ti je šinjel. Ne samo što je sav poderan, nego još stepenice njime čistiš. Kad bi bar uzeo iglu i rupe svoje zakrpio, kao što bi trebalo. Pijanica jedna. Znate šta, gospodine, uzeo je iglu. Ja sam mu iz podsmeha kazao, a on se uplašio i uzeo iglu. Skinuo je šinjel i počeo konac udevati u iglu. Gledam ga ja, naravna stvar, oči mu krmeljive, pocrvenele, ruke drhte. Udevao je, udevao, ali konac ne ulazi. A kako je treptao očima. I opljune i u fitilji prstima konac i ništa. Okanuo se i gledao me. Ej, Jemelja, baš si me zadužio. Još da je neko video, upropastio bi me. Pa ja sam tebi, tako naivnom čovjeku, to rekao da ti se podsmehnem i da te prekorim. Okani se toga, Bog s tobom. Sedi, ne radi ništa sramno. Ne spavaj na stepenicama. Nemoj da me brukaš. A šta da radim, Stafije Ivaniću? Ja i sam znam da sam uvek pijan i da nisam ni za šta. Samo vas, dobrotvora moga, ljutim bez razloga. I kad mu tada odjednom zadrhteše pomodrele usne, kad potekoše suze po belim obrazima, kad je ta suza zadrhtala na nebrijanoj bradi i kad poče da plače, da lije celi potok suza, moj Jemeljan, ljudi moji, kao da me nožem zasekao po srcu. Osjećajni čoveče, uopšte nisam mislio. Ko bi znao, ko bi verovao da je takav? A ne, Jemeljka, mislio sam, sasvim ću se otkačiti od tebe. Propadni ko niko. I šta ima, gospodine, tu mnogo da se priča? Sve je to tako prazno i bedno, da ne vredi trošiti reči. To jest, vi za tu priču, gospodine, ne biste dali ni prebijene pare, a ja bih, kada bih imao, dao mnogo da se samo sve to nije desilo. Imao sam, gospodine, rajthoze, ćavo ih odneo. Dobre i lepe rajthoze, plave i karirane. Naručio ih je Spahija koji je ovamo dolazio, ali je kasnije odustao. Uske su mi, kaže. Tako su meni ostale. Mislim, vredna je stvar.
Na pijaci stare robe će možda za njih dati 5 rubalja. A ako ne daju, ja ću od njih 2 para pantalona petrogradskoj gospodi skrojiti. I još će mi restl za prsluk ostati. Siromahu čovjeku kao ja sve znate dobro. A Jemeljanoška je tada preživljavao tužno i teško vreme. Gledam, ne pije dan, 2, 3, ni kap usta ne uzima. Sasvim otupeo. Sedi tužan i žalost ga je bilo pogledati. E, mislim, ili para, momče, nemaš, ili si već sam na put Boži stao i kazao dosta je. Urazumio se. Eto, gospodine, sve je to tako bilo. A tih dana se desi veliki praznik. Otišao sam na večernje. Dolazim, sedi moj Jemeljka na prozoru i klati se pijan. E, mislim, tako ti, momče, znači. I odnekud pođem sanduku. Pogledam, a rajt hoza nema. Ja ovamo, onamo, nestale. E kada sam sve preturio i video da ih nema, kao da me je nešto reznulo po srcu. Odjurio sam starici, prvo sam je nabedio, ogrešio se. Ona je melju nisam ni pomislio, mada je postojao dokaz, bio je pijan. Nisam, kaže moja starica, Bog s tobom, gospodine. Šta će meni rajt hoze? Neću valjda da ih nosim. Meni je samo i nedavno nestala suknja. Neko je od vas dobrih ljudi uzeo. To jest, ne znam i ne razumem, kaže. Ko je bio ovde, pitam je. Ko je dolazio? Ama niko, gospodine, kaže, nije dolazio. Ja sam stalno ovde bila. Jemeljan Iljić je izlazio i zatim došao. Eno ga sedi, njega pitaj. Da nisi Jemelja, kažem, slučajno uzimao moje nove rajt hoze. Sećaš se, koje su šivene za spahiju? Nisam, kaže Ostafije Ivaniću, ja ih, to jest ovaj, nisam uzimao. Kakvo je ovo čudo? Ponovo sam počeo da tražim, tražio sam, tražio, nema. A Jemelja sedi i klati se. Čučao sam tako, gospodine, pred njim, pred sandukom, i odjednom ga pogledam popreko. E, mislim, i tako me zabolelo srce u grudima, čak sam pocrveneo. Odjednom je i Jemelja mene pogledao. Nisam, kaže Astafije Ivaniću, ja vaše rajthoze, ovaj, vi možda nešto mislite, a ja ih nisam uzimao. Pa kud su nestale, Jemeljane Iljiću? Nisam ih, kaže Astafije Ivaniću, nisam ih uopšte video. Onda su Jemeljane Iljiću, znači, nekako same nestale. Možda su same nestale, Astafije Ivaniću. Kad sam ga saslušao, ustao sam, prišao prozoru, upalio sveću i seo da radim, da prošivam. Prekrajao sam prsluk činovniku koji je živeo na spratu ispod nas. A samo mi u grudima gori i tišti me. To jest, lakše bi mi bilo kada bi sve što imamo do dela strpao u peć i zapalio. Tada je izgleda Jemelja osjetio da je bes obuzeo moje srce. Ako je čovjek učesnik u nekom zlu, gospodine, on izdaleka osjeća nesreću, kao ptica nebeska nepogodu. A znate, Astafije Ivaniću, počeo je Jemeljuška, a glasić mu drhti. Danas se Anti Prohorić, sanitet, oženio ženom kočijaša što je nedavno umro. A ja sam ga pogledao tako ljutito, verovatno sam ga pogledao. Vidim da je Jemelja shvatio. Vidim, ustao je, prišao krevetu i počeo oko njega nešto da pipa. Nema i nema, kuda su samo nevaljalice nestale? Čekao sam šta će biti. Vidim, zavukao se Jemelja pod krevet, bauljajući. Nisam izdržao. Zašto bauljate pod krevetom, Jemeljane Iljiću? Pa eto, da nisu tamo rajthoze, Astafije Ivaniću. Da pogledam da nisu nekako tamo pale. A što se, gospodine, kaže mu, od besa sam počeo tako da ga oslovljavam, šta se vi, gospodine, brinete za siromaha čovjeka i bez potrebe kolena žuljate? Pa eto, Astafije Ivaniću, ja tek onako, možda će se nekako i naći kad se potraže. I kaže mu, slušaj, Jemeljane Iljiću. Šta, Astafije Ivaniću, kaže on. A da ih ti nisi prosto ukrao, kao lopovi, hulja, da mi se odužeš za moj hleb i so. To jest, eto kako me, gospodine, uhvatio bes, što je predamnom počeo da baulja po patosu. Nisam, Astafije Ivaniću. A kako je bio pod krevetom, tako je i ostao ničice. Dugo je ležao. Zatim je izmileo. Gledam, prebledeo čovjek kao krpa. Ustao je, seo pored mene na prozor, tako 10 minuta je sedeo.
Ne, Astafije Ivaniću, kaže i odjednom je ustao i prišao mi kao da ga sada gledam, strašan kao greh. Ne, Astafije Ivaniću, kaže, ja vaše rajthoze ovaj nisam uzimao. Sam drhti sav, drhtavim prstom sebe u grudi udara, a glas mu drhti tako da sam se, gospodine, uplašio i zalepio za prozor. Pa, Jemeljane Iljiću, kažem, oprostite što sam vas, glupak, bez razloga prekoreo. A rajthoze neka đavo nosi, nećemo propasti bez njih. Hvala Bogu imamo ruke, nećemo početi da krademo, niti ćemo prosjačiti, zaradit ćemo parče hleba. Saslušao me Jemelja, postojao malo predamnom i gledam seo. Tako je celo veče presedeo, nije se pomakao. Ja sam već otišao da spavam, a Jemelja stalno na istom mestu sedi. Sutradan sam tek video da leži na golom patosu, zgrčen u svom jadnom šinjelu. Strašno se ponizio i na krevet nije došao da legne. Evo tada sam ga, gospodine, omrznuo. To jest prvih dana sam ga omrznuo. Upravo kao da me je rođeni sin pokrao i smrtno me uvredio. Ah, Jemelja, Jemelja, mislim. A Jemelja, gospodine, dve nedelje pije, ne budi se. To jest sasvim se ostrvio, prepio. Ode ujutru, a dođe kasno noću i dve nedelje nisam od njega ni reči čuo. To jest, verovatno su ga tuga i kajanje mučili, ili je nekako sebe hteo da umori. Najzad je prestao. Očevidno je sve propio i opet je seo kod prozora. Sećam se, sedeo i ćutao 3 dana i 3 noći. I odjednom vidim, plače čovek. To jest, sedi, gospodine, i plače. I to kako? Prosto izvor. Kao da sam ne osjeća kako suze roni. A teško je, gospodine, vidjeti kada odrastao čovek, još starac kao Jemelja, od tuge i nevolje počne da plače. Šta ti je, Jemelja, kažem. Sav je uzdrhtao, trgao se celim telom. Prvi put sam mu se posle one svađe obratio. Ništa, Astafije Ivaniću. Bog s tobom, Jemelja, neka sve đavo nosi. Što si se tako pokunio? Žao mi ga je bilo. Tako, Astafije Ivaniću, ja tek onako. Hoću da nađem neki posao, Astafije Ivaniću. A kakav bi posao, Jemeljane Iljiću? Pa tako, neki. Možda ću naći neko zaposlenje kao pre. Već sam išao Feodosiju Ivaniću da ga molim. Teško mi je da vas opterećujem, Astafije Ivaniću. Ja ću vam, Astafije Ivaniću, kad nađem posao, sve vratiti. Za svu vašu hranu ću vam se odužiti. Mani se, Jemelja, koješta. Desilo se, bilo i prošlo. Neka ga đavo nosi. Hajde da živimo kao pre. Ne, Astafije Ivaniću, vi možda još uvek, a ja vaše rajthoze nisam uzimao. Kako hoćeš, neka ti Bog pomogne, Jemeljanoška. Ne, Astafije Ivanoviću, ja vidim da više kod tebe ne mogu da živim. Izvinite, Astafije Ivaniću. Bog s tobom, kaže mu, zar tebe, Jemeljane Iljiću, neko vređa ili tera iz kuće? Ne, nije pristojno da živim tako kod vas, Astafije Ivaniću, bolje je da odem. To jest, uvredio se čovek i zaintačio jedno pa jedno. Gledam ga, stvarno je ustao, navukao na sebe šinjel. Da kuda ćeš, ovaj, Jemeljane Iljiću? Budi razuman, šta ti? Kuda ćeš? A ne, zbogom, Astafije Ivaniću, ne zadržavaj me. I opet plače. Otići ću, Astafije Ivaniću. Vi ste sada postali drugačiji. Kakav drugačiji? Drugačiji. Ti si kao malo dete, nerazuman. Propašćeš sam, Jemeljane Iljiću. A ne, Astafije Ivaniću, vi sada kad odlazite zatvarate sanduk, a ja to, Astafije Ivaniću, vidim i plačem. Bolje pustite me, Astafije Ivaniću, i oprostite mi sve uvrede koje sam vam naneo dok smo živjeli zajedno. I eto, gospodine, otišao je čovjek. Čekam ga jedan dan, mislim, vratit će se predveče. Nema ga. Drugog dana ga nema, trećeg nema. Uplašio sam se, tuga me mori, ne jedem, ne pijem, ne spavam. Sasvim me je razoružao čovjek. Pošao sam 4. dana da obilazim sve kafane. Zavirivao, raspitivao se. Nema ga, nestao je Miljanoška. Jesi li negde zaglavio, nesrećniče, mislim. Možda si pored neke ograde izdahnuo pijan i sad ležiš kao trula klada. Vratio sam se kući, ni živ ni mrtav. I odlučio sam da i sutra pođem da ga tražim.
i proklinjao sam sebe zašto sam dopustio da glup čovjek ode od mene u svet. I vidim, petog dana u svitanje, bio je praznik, škripe vrata. Vidim, ulazi Emelja, pomodreo i sva mu kosa prljava, kao da je spavao na ulici. Mršav kao prut. Skinuo je šinjelčić, seo pored mene na sanduk i gleda me. Obradovao sam se, ali mi se još više nego pre tuga upila u dušu. Eto kako ispada, gospodine, to jest, kada bi se meni desilo da tako pogrešim, ja bih onda, istinu vam kažem, pre kao pseto crkao i ne bih se vratio. A Jemelja je došao. Prirodno, teško je čovjeka vidjeti u takvom položaju. Počeo sam ga nežno tešiti. Drago mi je, kažem, Jemeljanuška, što si se vratio. Da si malo zakasnio, ja bih i danas pošao da te tražim po kafanama. Jesi li što jeo? Jeo sam, Astafije Ivaniću. Stvarno, jesi li jeo? Evo je, brate, ostalo malo ščija od juče. Sa govedinom su, nisu posni. A evo ti i luka sa hlebom. Pojedi, kažem mu, nije loše za zdravlje. Dao sam mu da jede. I tada sam video da možda sva tri dana nije čovjek jeo. Takav je apetit imao. Znači, glad ga je naterala da se vrati meni. Raznežio sam se gledajući ga jadnika. Daj, mislim, da trknem u krčmu. Da mu donesem da gucne i povrati dušu i da završim. Dosta je bilo. Nisam više ljut na tebe, Jemeljanuška. Doneo sam piće. Hajde, Jemeljane Iljiću, kažem, da popijemo na praznik. Hoćeš li da popijemo? Zdravo je. Pružio je ruku i tako je željno pružio. Gotovo je uzeo čašu, ali je zastao. Pričekao je malo. Gledam, uzeo ju je i prinosi je ustima, a piće mu se prosipa na rukav. Ali čim ju je dodirnuo ustima, odmah ju je ostavio na sto. Šta ti je, Jemeljanuška? Neću, ovaj, Astafije Ivaniću. Nećeš da popiješ? Da, Astafije Ivaniću. Ja više neću piti, Astafije Ivaniću. Kako, rešio si da uopšte ne piješ ili samo danas nećeš? Oćutao je. Gledam, trenutak kasnije, naslonio je glavu na ruku. Šta ti je, Jemelja? Da se nisi razboleo? Nešto se loše osjećam, Astafije Ivaniću. Smestio sam ga u krevet. Vidim, zaista je loše. Glava mu gori i trese ga groznica. Posedeo sam pored njega. Uveče mu je bilo gore. Umešao sam u kvas sa puterom i lukom, hleba dodao. Dede, kažem, pojedi malo udrobljeno, možda će ti biti bolje. Odmahuje glavom. Ne, kaže, danas neću da jedem, Astafije Ivaniću. Spremio sam mu čaj, staricu sam namučio i ništa mu nije bilo bolje. E, mislim, rđava stvar. Otišao sam dva dana kasnije lekaru. Imao sam lekara poznanik. Još ranije, kada sam bio kod gospode Bosamjagina, upoznali smo se. Lečio me je. Došao je lekar i pregledao ga. E, kaže, loša stvar. Nije trebalo ni slati po mene, kaže. Uostalom, možemo mu dati lekove. Ali ja mu lekove nisam dao. Mislio sam, izmotava se, doktor. Međutim, nastupio je peti dan bolesti. Ležao je gospodine predamnom i umirao. Ja sam sedeo kraj prozora i držao u rukama neki komad odela koji sam prepravljao. Starica je zalagala peć. Svi smo ćutali. A meni se za njega, pijančinu, srce cepa, kao da rođenog sina sahranjujem. Znam da me Jemelja sada posmatra. Još od jutra sam video da sakuplja snagu čovjek. Hoće nešto da kaže, ali vidi se ne sme. Najzad sam ga pogledao. Vidim, takva mu je jadniku tuga u očima i sa mene ne skida pogled. A čim je video da ga gledam, odmah je oborio pogled. Astafije Ivaniću, šta je, Jemeljuška? Kad bi, na primjer, moju kabanicu odneli na pijacu za stare stvari, koliko bi za nju dali, Astafije Ivaniću? Ne zna se, kažem, koliko bi dali. Možda bi dali i tri rublje, Jemeljane Iljiću. A da je stvarno odneseš, ništa ne bi dali, sem što bi ti se u oči nasmejali što takvu ništavnu stvar prodaješ. Samo sam, znajući njegov naivni karakter, rekao ono za utehu duši Božje. A ja sam mislio, Astafije Ivaniću, da bi dali tri rublje u srebru, jer ona je suknena, Astafije Ivaniću. Kako samo banknotu od tri rublje kada je kabanica suknena? Ne znam, Jemeljane Iljiću, kažem.
Ako hoćeš da je nosiš na pijacu, možeš odmah 3 rublje da tražiš. Počutao je malo Jemelja, zatim me ponovo zovnuo. Stafije Ivaniću, šta je Jemeljanuška, pitam ga. Kad umrem, vi prodajte kabanicu. Nemojte me u njoj sahranjivati. Ja ću i tako ležati. A ona je vredna stvar, može vam zatrebati. Tada mi se, gospodine, tako steglo srce da vam ne umem opisati. Vidim da čoveka obuzima samrtna muka. Opet smo začutali. Prošlo je tako sat vremena. Pogledao sam ga ponovo. Stalno me je gledao. A kada su nam se pogledi sreli, opet je oborio oči. Da nećete, kaže mu, malo vode da popijete, Jemeljane Iljiću. Dajte, Bog vam platio, Astafije Ivaniću. Dao sam mu da pije. Popio je malo. Zahvaljujem, Astafije Ivaniću, kaže. Treba li ti još nešto, Jemeljanuška? Ne, Astafije Ivaniću, ništa mi ne treba. Samo sam, Šta? Šta to, Jemeljuška? Rajt hoze sam, Ja sam ih tada ukrao, Astafije Ivaniću. E, Bog će ti oprostiti, kažem, Jemeljanuška, nesrećniče jedan. Umri bez kajanja. A sam se gušim i suze mi potekle iz očiju. Okrenuo sam se za trenutak. Stafi Ivaniću, gledam, hoće Jemelja nešto da mi kaže. Pridiže se, upinje se, usnama miče. Odjednom je sav pocrveneo, gleda me. Iznenada vidim, ponovo bledi, momentalno je omršavio. Zabacio je nazad glavu, uzdahnuo i tada Bogu dušu dao.